Gospođo Milinka Nikolić, dobro jutro. Dobro jutro, Neš. Moram odmah da kažem da sve što ova kamera snima, ovo ste kao u kamenu kasar. Ja ću podsjetim da smo vi i ja u okviru one promocije poslanica iz Pirota i sa strane jednom razgovarali, sada razgovaramo po drugi put. Ja sam obećao pre nekih 15-20 dana i ste mi najavili da ćete imati neku drugačiju aktivnost i da ćete možda iznenaditi Piroćance. Ja svoje obećanje ispunjavam, dogovorili smo se i evo vas. O kakvom se iznenađenju radi? Evo Neša, ja prvo da ti se zahvalim za ovo gospodja, ali ja više volim kad mi neko kaže, eto tu je Minja sa sela, seljanka, čak sebe volim tako i da predstavim. Sećam se i tekako našeg razgovora, bilo mi je drago što si me onda pozvao, jesam najavila jednu aktivnost, a to je upravo zbog onoga šta ću da radim nakon mandata poslanice. Još uvek sam poslanica, ali ja ovde na lokalu, meni je lokal jako bitan. I zato tu najavu želim da sprovedem u delo. Ne ja, nego sa mojim timom, a to je taj tim žena koji se rado odazvao mom pozivu i mi zaista smatramo da je lokal jako bitan, da ovde na lokalu moramo da se udružimo, da moramo zajedno da delujemo i eto, uspele smo u tome. Samo pre dva dana mi smo napravili udruženje građana, malo smo razmišljali oko toga kako da se zove naše udruženje i jednoglasno smo donele odluku. Bićemo Piroćanke na lokalu za normalan život, za promene i sve ono što nedostaje ovde u našoj lokalnoj samoupravi. Koliko ja znam, postoji udruženje Mame Piroćanke, nemate veze sa njima? Ne, mi nemamo veze sa ostalim udruženjima, ovo je udruženje građana koje dejstvuje ovde na lokalu kao politička organizacija, eto, mi smo žene, političarke, mada imam dosta novih koji se nikada nisu bavile politikom, ali žene sa svojim problemima i kad smo mi njima predstavile naš plan i program i šta želimo da radimo ovde na lokalu, rado su prišle nama, zajedno smo i dogovaramo se. Solidarno ženska. Da. Pretpostavljam da su tehničke stvari prikrajili da ih završili. Sve smo uradili samo za dva dana. Pre dva dana kod notara smo overili, moram i to da naglasim, prilikom overe osnivači, to je grupe građana, su 7 žena i 3 muškarac. Eto, mi čak i muškarci nismo odbacili, ali ipak žene su te koje su većina. Ja ću upravo tako i da napravim listu i nosioc liste biću ja, druga i treća biće žena, onda to što zakon, po zakonu moramo da radimo, četvrto i peto mesto muškarci, pa opet tako 3 žene, sve ono što su do sad naši lideri, političari radili ovde na lokalu, e to ćemo mi žene da radimo, znači da se čuje glas žena, žene su te po meni ponekad koje zaista mogu da budu pokretači promjena, jer mnogo toga ovde na lokalu mora da se menja. Jedan tehnički zadatak ste završili, registrovali ste, e sad ono što je bitno, jeste sakupili potpise i jeste napravili list? Sa potpisima smo juče krenuli i prve potpise smo imali, ali tu je malo došlo do tehničke greške, jer obrazac nismo dobro popunili, tako da smo posle ono grupe građana trebali da stavimo 2 tačke, što nismo uradili, i onda sve ono što smo u startu odštampali, štampamo ponovo, umeđu vremenu tih 15 potpisa koje smo sakupili za kratko vreme, ali vreme nam je tu do 20. do 26. Ti si nešao sportista, mislim, pratio si te sportske emisije, ja kažem, mi žene drugačije razmišljamo, mi ne razmišljamo da potpise treba da sakupimo za jedan dan. Utakmica traje do zadnje sekunde, tako da imamo rok do 26. ne žurimo što se potpisa tiče, ali zaista želimo prave ljude
koji nama podršku daju, njima predstavljamo naš plan i program, svi su oduševljeni, bar do sad, punu podršku imamo svih i nadam se da ćemo eto tako ženski smelo da zakoračimo i da ovde sa našom listom izađemo na crtu. Hoćete li imati punu listu? Pa razmišljali smo da u startu, mi smo toliko skromne, jer žene su uvek skromne, mi smo prvo razmišljali da na toj našoj listi budemo samo nas petoro. Pa onda kad smo malo analizirali situaciju, kažem pa eto, bit će desetoro, prihvatile su to. Sad već razmišljamo, zato što se veliki broj žena javlja koji žele da budu sa nama, koji čak žele da budu na toj listi, iako možda to mesto nije prolazno, ali čisto da nam daju podršku, da budu sa nama, da budemo solidarne, da budemo glasne, moramo da budemo glasne, jer kad god su izbori, zna se kako se vodi ta kampanja, mada ćemo mi onako, ja kad kažem glasne, pa bit ćemo i nežne, ali ćemo vrlo oštro sve naše stavove i ideje da iznesemo, jer smatramo da moraju to ljudi da znaju. Reci mi, kažete program, koja je suština programa, koji su ti neki pikovi najznačajnijih detalja? Pa sve je upravo krenulo od te rodne ravnopravnosti. Eto, mi smo sad ovde pokazali da žene žele da budu prve na listi. U stvari nije to naša želja. To je nešto što mora da se menja. Jer dosta uvek, ja se sećam, svaka lista, pa lider te liste je prvi. A onda kad se pravi lista odbornika ili u parlamentu, uvek su dva muškarca iza toga, a žena dolazi tamo negde na četvrto mesto. E to je to što je meni malo smetalo, jer smatram da mi zaista žene moramo da se uključimo u politički život, jer mi smo te koje znamo šta u stvari muči svakog čoveka, pa čak i muškarca. Obe što nabrajaju? Imamo profesore, radnike, zemljoradnike, doktore i tako dalje. E pa kod nas je nešto, kod nas je to sasvim drugačije. Evo ja sam žena sa sela, ja uvek s ponosom kažem ja sam seljanka, bit ću nosioc liste. Druga na listi je osoba, ja neću da ih imenujem sad, mada smo mi listu već napravili, lista nije konačna, bit će konačna onog trenutka kad budemo predali potpise podrške, ali po meni, bez obzira na profesiju, jako je bitno ko je kakav čovek i koliko on može sebe da da i koliko mu ljudi veruju, jer politika nije kvarna, ljudi su kvarni. I što je meni najbitnije, žena je pokretač promena i bez obzira čime se ona bavi, bitno je. Ostvarena žena je po meni, iako je domaćica, iako je seljanka, i ako je radnica i poljoprivrednica. Uspeh po meni se drugačije meri. Da. Vi ste bili opoziciona poslanica. Ne želim da ulazim u to šta se desilo. Kako ćete gledati ako uđete u skupštinsku salu kao odbornice, sa kim bi ulazile u koaliciju? Pa to je malo nezgodno pitanje, nešto, mi smo još uvek početak jeste i sve što je normalno, to žene i prihvataju. Ja sam u duši opozicionarka, ja sam uvek bila opoziciona stranka i sad i kao u skupštini. Republičkoj. Kome ste sad opozicija? Opozicija opoziciji? Pa sad ispade, ili opozicija vlasti? Sad ispade tako da smo prvo opozicija vlasti, a onda mi kao žene koje samostalno nastupamo ovde i opozicija opoziciji. Ali to znači da se udružujete jer se ne slažete sa ovom vlasti ili se udružujete jer se ne slažete načinom rada opozicije? Ja se sa mnogim stvarima ne slažem što naša vlast ovde radi na lokalu. I ja sam govorila i kao odbornica, lepo je to što mi imamo akcioni plan za žene po meri žena. Lepo je to što naša lokalna samouprava ima akcioni plan po meri dece,
ali se neke stvari ne rade kako treba. I zato smo mi, bit ćemo, ukoliko budemo ušle u lokalni parlament, te koje moramo da menjamo ili da pokrenemo. Mnoge stvari koje treba ovde na lokalu da se urade, a nisu urađene. I slušajući i razgovarajući sa ovim ženama koje su meni prišle, mi smo imale više sastanka, svakodnevno se družimo, eto i to hoću da naglasim ovde, samo pre dva dana smo uzele kancelariju, ja sam već sinoć podelila mojim članicama, ove koje će na listi da budu, ili moje prijateljice, dobili su ključ. Kancelarija je u centru grada, to je, mislim da je zgrada Doma kulture, Branka Radičevića, BB, nema broja, videće se na pismu. U aneksa Doma kulture? Jest. Dobro, dala vam vlast? Pa nije nam to vlast dala, to smo mi od privatnika iznajmili lokal, uzeli smo do nove godine. Da. Dobro, ono što je, recite, htjela ste nešto kažem. Pa htjela sam da kažem, od vlasti ne tražimo ništa. Mislim, vlast nije, nisu to prostorije lokalne samouprave, privatnik, fizičko lice je, da. Samo je objekat taj, inače privatnik i vlasnik lokala, fizičko lice. Za sve su potrebna sredstva? Jesu potrebna sredstva, eto ja kao narodna poslanica. Nisu valjda dobrovoljni prilozi? Nisu dobrovoljni prilozi. Nego? Nisu dobrovoljni prilozi. Mi nismo humanitarna organizacija, mi smo politička organizacija, ženska politička organizacija ovde na lokalu. Ja sam dobila zelenu svetlo zato što sam bila narodna poslanica i mi smo dobijali, svaki poslanik je dobio sredstva od Republike države, u stvari, da bi delovao na lokalu. Eto, ja kao i odbornica i poslanica dobit ću deo tih para. Nisu to neke velike pare, ali sasvim dovoljno da bi mogli da opremimo sve ovo što se tiče pripreme za lokalne izbore. Kako se zvanično zove lista? Lista se zvanično zove Grupa građana Piroćanke za bolji život. A vi ste nosilac liste? Ja sam nosilac liste. Jeste ujedno i kandidat za gradonačelnicu? Ne, nas to ne interesuje, o tome čak nismo ni razmišljali, meni to malo smeta kad se neko proglasi ono kandidat za gradonačelnika, onda smatra sebe gradonačelnikom i pre izbora. Mi se ne borimo za vlast, mi se borimo samo za prave stvari, sve ono što dosad nije urađeno ovde kod nas, da uđemo, da se nas glas čuje i eto da radimo, da budemo pokretači promjena i da krene na bolje. Hvala vam lepo. Ja vam želim uspeh. Svi smo mi slabi za žene, a sad koliko će žene biti slabe na žene i glasati za vas, to ćemo vidjeti. Mnogo hvala i želim vam svako dobro. Hvala Nešo, hvala.